Emisiji ste gledali prilog iz Plandišta. S nama ovde u studiju, dobar dan, gospodin Milan Selaković, predsjednik opštine Plandišta, koji nadamo se isto gledao taj prilog, ali da podsjetimo naše gledalce, da čujemo šta su rekli neki dobri informisani izvori, šta se to dešava sa državnom zemljom u opštini Plandište. Prepisano je nagrobanat koji je prilikom privatizacije tada imao oko 2500 i nešto hektara, sad se pojavljuje oko 3500 hektara. Ja sam tražio, od kad je nova vlast konstituisana, godinu dana, da se podnese Ministarstvu za poljoprivredu dopis, da se uđe u katastar, da se provere podaci iz katastara, ali... Da li je neko ukrao 1500 hektara zemlje? Tuđe zemlje pripisao agrobonatu ili nekom drugom? Državne, najgore državne. Državne zemlje. Državne zemlje. Tu je nestala zemlja od starih zemljoradničkih zadruga. Mnogo gore od lopovluka. Onaj što krade, bare mora drhti kad krade. Oni su lepo uzimali i ništa nisu plaćali. Kaže, evo, mi smo uzeli, ne znamo čije je, ali smo naplatili. To je primer. Uzimali su robne rezerve, pa nestanu robne rezerve, pa država otpiše i mnogo važnije. Znači... Pa dešava se to da se tu radi o ličnim interesima. Grupacija ljudi koji će, na primjer, danas da ide u jednu opciju, u drugu opciju, u treću opciju, podeli smo. Partiju. U partiju. Koja god dođe, stranka na vlast, mi ćemo imati načina da se dogovorimo, da radimo šta hoćemo. Gospodin Petrović i Novaković su pričali o tome šta se dešava u opštini Plandište, što su bili tehnički problemi. Gospodin Selaković, je li to tačno što ovi ljudi kažu, evo, oni su nam se požalili, ko je vaš stav opštine Plandište? Pa ja pozdravim sve gledalce, ali pre nego što uopšte krenem u ovakvu ozbiljnu temu, ja moram da kažem da je opština Plandište jedna od najmanjih opština. To svi znaju. Znači, sa 11.500 stanovnika jeste. E, od tih 11.500 stanovnika, bar 5.000 sve znaju i sve se razumeju. I zato smo tu gde jesmo, najsiromašnija opština u Vojvodini, samim tim i u Srbiji. Pošto je ovo jako ozbiljna tema, jako baš ozbiljna i optužbe su velike, mi moramo krenuti prvo iz početka, a to je oni govore o državnoj zemlji. Titular državne zemlje je Republika Srbija. Gazduje sa državnom zemljom Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Između ministarstva i količine zemlje postoji opet jedna javna ustanova, to je katastar, koja vodi sve promene i beleži sve promene. I ko je koliko poseda dobio i na osnovu kojih dokumenata. Mi moramo reći da je 2006. godine donet prvi zakon o državnoj poljoprivrednoj zemlji i o njenom gazdovanju. 2007. godine je počelo razgraničenje državne zemlje od društvenih preduzeća. Je li bilo tu neke mahinacije? To, ja ne znam, jeste vi poznali to mi da ne možemo. Vi pitate sugestivno ili bilo. To mi ne znamo. Ja mogu samo da kažem, kogod ima... Oni tvrde da znaju, ova gospoda koji su... Pa gde su im validni dokumenti? Tvrde da imaju papire. Onda oni obmanjuju državu i sakrivaju lopove. Tačno se zna, ako neko ima papire koji mogu nekoga... Oni tvrde da je falsifikovano u katastru, da se upravo to odradilo... E ovako, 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 ovako. Oni tvrde... Jer od, što sam rekao, od onih 5000 ljudi koji sve znaju i sve umeju, niko nije pročitao nijedan zakon. Ja tvrdim da oni nisu pročitali zakon o gazdovanju državnom poljoprivrednom zemljom. I da oni ne znaju redoslede poteza. Onog momenta kada je izašao taj zakon o državnoj poljoprivrednoj zemlji, kako se razgraničava, tog momenta na sve promene u katastru, moralo je da reaguje pravobranilištvo i Ministarstvo poljoprivrede. I samo u saglasnost jednih, ovi drugi su na osnovu dokumentacije mogli da sprovode određene promene, da kažem. Ako to nije tako urađeno, onda je neko u velikom problemu. Na to uvek ima pravo svaki građanin, svaka institucija da podnese žalbu, da traži uvid i šta ja znam više. Ali opština se tu ne nalazi kao, se nalazi možda kao centar zbivanja, ali ingerencije opštine su samo da bude servis Ministarstvu poljoprivrede u slučaju
Znači, vi mislite da je prava adresa Ministarstva poljoprivrede u ovom slučaju? Jasno. Mi, kao i moj prethodnik i bilo koja vlast, ne mogu ovde da budu ni malo odgovorni. Ja ne tvrdim da nije bilo, ko zna. Ali ako iko ima dokumentaciju u Valjanu, da kaže katastarska parcela, broj taj i taj, bila je u vlasništvu državnom, a sada je u vlasništvu Milana Selakovića, može da ode u katastar da to proveri. Ciljano. Da, oni tvrde da je zapravo u katastru, mora... ceo je slučaj u katastru, da je to radilo do pet noću, da su prepisivali to u katastru. Tako da kažem, katastar je javna, što kažu ova institucija, a katastar Plandišta je jedan od najuređenijih u Srbiji. I dobili smo kao takvi i nagradu, tako da ja ne verujem da bi je neko smeo da se igra sa tim i tako dalje. Mislim, tako da ovaj... Mogu ljudi da pričaju svašta, ali je to neozbiljno. Da. I bez pravih dokumenata, dakle, ja prosto ne mogu da verujem da je neko mogao da se usudi, da se igra sa 1000 hektara državne zemlje. Više, tvrde oni. Mi ja se zahvaljamo, a mi ćemo zvati u sledećoj emisiji, evo javno pozivamo direktora katastra da dođi, da direktora ne katastra Plandište, nego direktora katastra republičkog, pošto smo inače imali razne priče o katastru, a i vas pozivamo da nam se javite i pričate ako vi imate neki primjer da se nešto dešava u katastru kod vas, pa da pričamo o tome kako je organizovan katastar u Srbiji i ovako da možda i čestitamo za nagradu ako treba. Mi ja se zahvaljamo gospodinu Selakoviću koji je odvojio vreme za gledaoce da kaže stav opštine Plandište, ono što ste videli. Pravimo malu pauzu s reklama, onda odgovaramo na pitanje šta će biti s jabukom u Srbiji.